Naši gosti su predstavnici Vaterpolo kluba Leskovac. Dobro jutro, dobrodošli. Evo ja ću ovako da krenem sa predstavljanjem. Tomica Živković, trener Vaterpolo kluba. Dobro jutro, dobrodošli još jednom. Mate Argirović. Dobro jutro, Mate, to si ti. Potom Nikola Momić, to si ti. Dobro jutro. I Miloš Šaranović. Dobro jutro, Miloše. Ovako, juče je održan jedan vaterpolo turnir u našem gradu, Mali Manchester, i hoću da pitam prvo ove momke kako su oni zadovoljni učešćem na tom turniru. Miloše? Pa, zadovoljno sam, lepo smo igrali, drago mi je što se održao turnir. Nismo mogli dobar rezultat da ostvarimo, ali što je to? Dobro, četvrto mesto. Pa da, nam je bilo zabavno to, pošto su dolazila deca kod nas i družili smo se sa Makedoncima, Nišlijama i ostalima. Dobro, četvrto mjesto nije tako loše. Ili vi mislite da ste mogli bolje? Kako je vaše mišljenje kao trener? Ja mislim da je njima ovo previše značilo zato što većina naše dece nije u suštini igrala na velikom terenu i na semaforima. I da njima to znači veliko iskustvo za naredne turnire koji nas čekaju u prethodnoj godini, u sljedećoj godini. Ja sam zadovoljan njihovim učinkom. U početku su bili malo uplašeni, posle se to opustilo i krenulo svojim tokom. Jeste četvrto mesto, možda smo mogli malo bolje, ali su ekipe bile dosta jače od nas, tako da mi kao treneri smo zadovoljni. Dobro, evo čujemo iz njihove priče da je to u stvari značajno i sa jednog drugog stanovišta, to je zbog druženja, zbog zabave. Upravo to. Deca su kod njih došla na razmenu, tu su bili Niš, Paraćin i Skoplje iz Makedonije. Došli su, družili su se to popodne, imali smo jutarnji termin gde su igrali, popodne su se družili, onda popodne još jedna utakmica i sve je prošlo u redu. Video sam na kraju kada su svi pošli, izgrlili su se, izljubili su se, stekli su nove prijateljstva, što je stvarno lepo. Odlično. Prvo mesto je pripalo Nišlijama. Tako je. Po čemu su to Nišlije bili bolje, Nikola, od vas? Na primer. Bolje su igrali jednostavno i bolje su se snašli od nas. Imali su generalno više iskustva u utakmicama na velikom terenu. I to je. Možda smo i mogli da ih povedimo, ali šta je to? Ja verujem da će to biti u nekom narednom periodu. Koliko je iskustvo u stvari bitno? Pokazalo se da je puno bitno zato što su se oni uplašili od velikog terena. Tu je bila i publika, buka, vreme, sve na jednom mestu. Tako da sam ja vidio strah u njihovim očima do poluvremena. Posle sam trebali da igraju kako igraju i stvarno je bilo sve u redu. Dobro, ali to je još jedan zadatak pred vama da intenzivnije trenirate. To je nama značajno zato što smo i mi videli na čemu trebamo da radimo i oni da je ipak trening i prisustvo na treningu veoma bitno, tako da... Ali organizovanje ovakvih turnira je definitivno veoma značajno, bez obzira o kom sportu se radi, upravo zbog mogućnosti za njih da stiču to iskustvo. Nama je značajno iz dva razloga. Prvo što su oni stekli novo iskustvo i videli kako izgleda igrati vaterpolo na velikom terenu, a i nama kao promocija vaterpola u ovom gradu. Pošto vaterpolo postoji duže vreme, ali odaziv dece na trening je veoma malo. Tako da nadamo se da smo pomogli promociji ovog sporta u ovom gradu i šire. A zašto je malo odziv? Da li zbog toga što se nedovoljno radi na toj promociji, jer svi pričaju da je to jedan izuzetno zdrav sport, ako govorimo o razvoju ljudskog organizma? Generalno problem je ovaj zimski period. Zato što deca ne mogu sama da dolaze, roditelji imaju obaveze, ne mogu da ih dovoze, plaše se temperature da nije hladno, da se deca porazboljevaju, ali u suštini nemaju problem sa tim zato što je voda vruća. Okruženje je baš super da deca mogu da treniraju. Evo, oni mogu da vam kažu, treniramo, družimo se, imamo svakog dana trening od ponedeljka do petka. Miloše, šta je to bilo presudno kod tebe kada si ti odlučio da baviš vaterpolo, da treniraš vaterpolo? Roditelji su mi uvek pričali kako je to mnogo zdrav sport i da postaneš zdrav čovek ako se baviš njim. Onda drug mi je pričao kako je lepo na treninzima i odlučio sam da zađem u probu. I ovo što kaže trener da se možda neki roditelji plaše da je tamo hladno, to ne stoji? Ne, moji roditelji su uvek hteli da ja treniram vaterpolo. Kako je situacija kod tebe? Zbog čega si se ti opredelio za vaterpolo? Moj stari brat je trenirao oko 8 godina vaterpolo.
A imamo i drugu, on mi je komša isto trener, pa sam imao društvo od kad sam krenula trenera. Drugi Nikola, je li tako? Da. Pa ste zajedno. Odlično. Nikola, kod tebe? Pa i moj brat je prvo krenuo s treningom. Moji roditelji su smatrali da kad ja porastem, da i ja isto krenem vaterpolo treniram. Tako da se to i desilo. Ja sam krenuo vaterpolo, samim tim i oni su krenuli posle mene. Imao sam i društvo. Dakle, i društvo je tu vrlo bitan faktor, koliko vidim. I nema odustajanja, to je ono što ćete da nastavite, ili da? Da. Odlično, svaka čast. E, kada se malo osvrnemo na ovu 2019. godinu koja je na izmaku, šta je ono što je najviše vama značilo i što je obeležilo vaš rad? Za naš klub najznačajnije je plasiranje u polufinalu na Kupu Srbije, koje je bilo u junu mesecu, ali zbog nedostatka dece nismo mogli da učestvujemo na finale. Tako da, to je najznačajniji turnir koji se odigrao ove godine, a mi smo imali neki zapaženi uspeh. Naredna godina očekujemo takođe, sredinom januara imamo Kup Srbije u Nišu. Imamo pet kola, nadamo se nekom uspehu, pored ovog iskustva koje smo stekli ovde, da će nam biti lakše na tom sledećem turniru. Na proleći imamo prvenstvo Srbije, tako da se polako spremamo za te utakmice. Svaka utakmica sledeća je nama značajna. Ovo je bilo da, ono, da slomimo led, da vidimo kako će oni da se snađu, tako da je super. Pomenuli ste taj nedostatak igrača, šta je ono što možete da učinite po tom pitanju da se to ne bi dešavalo, jer zaista je šteta da steknete pravo na plasman, da. A da ne možete nismo da odete da na takmičenje zbog nedostatka igrača? Mi smo radili, pošto neke škole vidjeli smo da dolaze na bazenu sa decom. Mi smo se preključili, to i pitali smo nastavnike, da li možemo da budemo tu zajedno sa decom, da pokažemo šta se radi na vaterpolu, da im pokažemo neke vežbice, da damo loptu, kako bi deca koliko toliko vidjela da je to zanimljivo sport, da nije ništa strašno, zato što mi pored toga imamo i školu vaterpola, koja pored obuke ne plivača, ne mora da bude dete plivač, plivača, radimo i elemente vaterpola, igramo se sa njima, dajemo golove, sve dok deca zavole vaterpolo i pređu u veću kategoriju gde mogu da igraju, da plivaju i da se takmiče. Dakle, to je nešto što na čemu definitivno treba da se radi. E sad, samo još jedno pitanje za vas. Iz čega se sastoji vaš dan kada trenirate? Kako to izgleda jedan trening? Pa, prvo krećemo sa suvim treningom. Šta je to? To je, suvi trening? To je zagrevanje na kopnu. Aha. I sklekovi, čučnjevi, ponekad trbušnjaci i propadanje. Onda... Ne zvuči jednostavno, ja sam mislila to je samo plivanje. Ali nije. Posle toga... Zahteva snagu, to je da, ono što smo pričali. Da. Posle toga uskačemo u vodu, plivamo koliko toliko i onda nakon toga uzimamo golove ili svi malo dobacujemo loptama, šutiramo na kraju treninga igramo. Koliko traje jedan trening vremenski? Ili vi ostanete i duže nakon treninga? Pa, koliko? Traje otprilike od 7 do 9. Od 7 do 9, dobro, to je značajan vremenski period. Pa da ne. Deca budu aktivna. Da. Odlično. Dva sata. Pa moramo tako, zato što imamo pravo na bazen od pola 8. Mi dođemo u 7 da odradimo taj suvi trening, te vežbe oblikovanja, da se deca lepo zagreju, da ne bi došlo do povrede i od pola 8 do pola 9, 15 do 9 imamo pravo dok unesemo opremu, iznesemo opremu, da sve sredimo. A šta je to što je potrebno od opreme? Pa pre svega lopte, golovi i samo deca da plivaju. U suštini, što se opreme tiče, nije toliko potrebno. Nije zahtevno. Da, nije zahtevno sport što se toga tiče. Potreban je taj bazen koji nam grad daje i mi smo zadovoljni. Imamo sve uslove, samo nemamo decu. I dobra volja. Upravo tako. Nikola, ja ću tebe da pitam, evo sad možda neki drugari, neki vršnjaci koji nas gledaju i koji se možda misle da li da treniraju ili ne, kakva bi bila tvoja poruka za njih? Zašto da se opredele za vaterpolo kao sport? Pa, vaterpolo je veoma zdrav sport i oblikuje telo, pre svega. Takođe se upoznaje novo društvo i u Leskovcu, a i van njega, u drugim gradovima i državama i drugih klubova. I zanimljivo je da se igra, da... Da, dakle oni mogu da dođu da pogledaju kako to izgleda, pa da je eventualno onda sami i zajedno sa svojim roditeljima da donesu tu odluku.
šta je ono što vas očekuje u narednom periodu kada govorimo o planovima? Vi ste nešto rekli? Da, pa imamo planove za prvo tromesečje, zato što mi ne znamo zadalje kako ćemo se tu, kako možemo tu da prođemo, ali to je Kup Srbije 17. januara u Nišu, igraju se 5 kola, mi smo pozvani, idemo tamo i imamo na proleće prvenstvo Srbije. To ne znamo tačno kada je, ali planiramo da se i tu prijavimo, da vidimo šta ćemo i kako. Ako ništa više, bar zbog njihovog iskustva, a i našeg iskustva, da vidimo na čemu smo, da li smo dobro radili, da li treba nešto da se menja. Da, dakle, iskustvo je tu najdragocenije. Najbitnije, da. Pitala sam njih, pitaću i vas, šta je ono što biste poručili, eto, svim roditeljima i možda onim mališanima, dečacima koji su zainteresovani i koji se dvoume za vaterpolo? Da, iako to nije sport, to je sport u vodi, znači nije strašno ako ne znamo da plivamo, rekao sam, imamo školu vaterpola, tu učimo i plivanje i osnove vaterpola. Zdrav život, zato što se stalno pliva, zdravo je detetu razvoju zbog razvitka kičme, da se kičma dobro razvije, da se organizam dobro razvije i pre svega vidim da njima to najznačajnije druženje. Stalno možemo da putujemo, imamo dobru saradnju sa Makedonijom, sa Skopljem, stalno putujemo kod njih, oni dolaze kod nas, imamo dobru saradnju sa Nišlijama, stalno smo u nekim tim putevima gde se oni druže. Nije sve samo vaterpolo što se tiče nas, oni trebaju da im bude i zanimljivo i lepo, igramo se. Tako da pozivam sve da dođu kod nas. Samo mogu da pogledaju, mi smo napravili neku akciju, da ko dođe, mesec dana je besplatno, da se vidi da li on može da se uklopi, da li se njemu sviđa, da ne mora da plati članarinu, posle toga dođu roditelji na razgovor, da li detetu odgovara i da nastavimo. U kojim terminima ste vi tamo? Mi smo tamo od 7 uveče do pola 9, 15 do 9. Svakim danom, od ponedeljka do petka, da. Škola, jer ona podrazumeva samo školu vaterpola ili i školu plivanja? I školu plivanja, da, ne mora da bude dete plivač, imamo školu plivanja, pored tog plivanja, učenja tehnike, radimo i elemente vaterpola kako bi dete odmah učilo i videlo da je vaterpolo lep sport. I koliko su zainteresovani za školu plivanja? Ima li polaznika? Ima, samo ovaj period zimi je kritičan što se tiče nas. Više deci imamo leti, ali kada dođe taj zimski period, stvarno se svi povuku i na proleće kada dođe lepo vreme se opet vraća, ali nama treba i kada je zima. Konstantan broj. Ja vam želim puno uspeha u daljem radu, puno medalja i da ne budete sledeći put razočarani sa 4. mestom kao sada, mada ja mislim da to nije loše. Puno prvih mesta, može i neko drugo, ali eto, pre svega prvih mesta i da se, eto, uskoro vidimo zbog tih nekih vaših pobeda. Hvala vam puno. Hvala puno na gostovanju.